Da, za svaku slavu se kuva žito, bez obzira što se slavi arhangeli. Jer žito se ne kuva zarad sveca. A ja razumem da ljudi koji slave arhangele, oni misle da pošto to nisu bili ljudi, već anđeli, da se za, njih, da se za te slave ne kuva žito. Međutim, žito namenjeno je kada je i slava u pitanju isključivo kao žrtva za naše pretke. To kolač kao žrtvu prinosimo za zdravlje porodice, a ne svetaca koje slavimo, jer oni su prosto zdravi, živi i sveti i njima ne treba nikakva kvo prinošenje žrtava da bi bili zdravi ili da im se oproste gresi, zato što su oni prosto u u Božijem, oni su zdravi, oni su čisti, znači nema potrebe za sveca prinositi žrtvu. Mi žrtvu prinosimo znači za sebe. Do stradanja Hrista prinosila se krvna žrtva. Krvne žrtve su između ostalog prinosili i naši preci stari sloveni, ali nisu samo prinosili krvne žrtve, oni su prinosili upravo i žito kao i hranu. Zato što e, žito ima e, kao zrno, jednu potpuno božansku božiju celinu i života i postojanja i vaskrsenja znači rađanja i vaskrsenja kada je Hristos dozvolio da ga raspnu bezgrešnog kao Boga na krstu on je svojom krvlju platio sva krvna prinošenja sve krvne žrtve i time nas oslobodio krvavog prinošenja žrtvi Bogu za otplaćivanje grehova Time nam je doneo žrtvu kao sveću, žito, hleb i vino. Svako dobro želim.